jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i ovog jutra biću vaš domaćin sve do podneva. E sad, ovoga puta imam prilično nesvakidašnju situaciju u emisiji Uz jutarnju kafu, obzirom na to da imam i malo pomalo neobične goste, ali goste koji su svakako privukli vašu pažnju, pobrali niz pohvala. Ovoga puta će biti njihovo zvanično predstavljanje. Ja ću sad zamoliti mog kolegu Vladicu da raširi kadar i da pokaže ko su moji gosti. Ja ih neću posebno predstavljati, oni će se sami predstaviti. Reći ću samo Miljan i Milan. Da, niste ovo videli dugo na televiziji, ni jednoj, čini mi se. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Ja moram prvo nego kažem dobro smo, čisto u vašem društvu. Lepo. Moram da kažem samo da ne zaboravim u toku, mislim, jako mi je važno da ko se pobrinuo za naš styling. Dobro, ko? To su gospodin Siniša Mali i gospodin Goran Vesić. Ovom prilikom želimo da ih pozdravimo i da im se zahvalimo na ovako lepim uniforma koji su nam omogućili da predstavimo danas u vaše emisije. Ja onda mogu da pretpostavim da vam je mesto prebivališta Sava Mala. Da, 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 a privremeno mesto, privremeno mesto, da, da. Ja sam uzeo, ja sam na Makišu, a on je Ada Hulja, taj, kako se zove, što je trebao da prođe, metro, da, malo sam se izgubio. Zato smo i oni se gube kad pomenu metro. I oni se gube, tako da, čuli smo da će tu se gradi metro i mi smo zato uzeli te destinacije i ta mesta gde ćemo da boravimo dok smo u Beogradu, naravno. Dobro. Ko ste vi zapravo? Koliko vas ima? Ima nas jako mnogo, na desetine hiljada ljudi iz naše zemlje. Znači, svako u nama nosi fantoma, samo što mi sad predstavljamo te sve hiljade i hiljade fantoma. Inače, nam je jako teško da otkrijemo i sami naše sobstvene identitete. Znači, morali smo da stavimo ove maske da bi nas bilo manje sramota, znači, s obzirom na to u kakvoj državi i društvu danas živimo. Inače smo autentičan radničko-građanski pokret koji dolazi iz Renjanina i tamo mu je sedište i baza iz koje crpimo snagu, ali i u Beogradu imamo opasnu gerilu ljudi koja će intenzivno učestvovati u ovoj kampanji za predstojeće beogradski izbor. Evo, Milan je rekao, sramota nas je zbog države u kojoj živimo. Šta je najveća sramota od svega što se dešava u ovom trenutku? Pa, evo, zato i mi nosimo maske, kako se zove, zato što ove maske su u stvari sinonim za društvo u kome mi živimo. Šta je najveća sramota? Pa ja ne mogu da kažem šta je tu najveća sramota, ali nije mi samo jedna stvar jasna da 30 godina, znači isti ljudi, nas uspeju da lažu i da mi nasedamo na te njihove retorike, ratne retorike. Tako da, to je ono što mene vređa i ja se zapitam kakav smo mi to narod. Da li je to problem u njima ili u nam? I mi hoćemo, znači nastanak fantoma jeste razlog da pokušamo da ukažemo ljudima da dosta je bilo njih. Dosta je bilo njih. Mi treba da ih pufnemo kao što mi kažemo. Inače, mi smo u Zrenjaninu imali vanrednu skupštinu fantoma gde smo imali opštu mobilizaciju. Došli su ljudi, naravno, iz Zrenjanina, Beograda, Novog Sada, Mladenovca. Bili su gosti. Tu je bio Draža Petrović, gospodin Đorđe Vukadinović, drug Dragan Đilas. I tu se osetila ta energija i buđenje Srbije. Nakon toga je bila konvencija u Beogradu. Tu se primetila ta, kako kažem, ne veštačka energija, prava ona energija što meni daje pravi signal da će doći do nekih promjena. I zato smo mi se tražili saglasnost od naših članova da krenemo u Zrenjanin i da mi damo svoj doprinos u ovoj kampanji, da otkinemo levo krilo barem gospodinu Vučiću. I to je poenta cele priče. Znači, da mi našom satirom privučemo građane, da ih mobilišemo, da im ukažemo na to koliko je važno, koliko su važni ovi izbori. Fantomi su naravno mogli sami da učestvuju u ovi izbori, ali bojim se da bismo odvukli glasove. Tako da smo dali podršku najjačem opozicionom kandidatu, a poenta priče da fantomi se izbrendiraju i da nakon ovih izbora krenu u širenje mreže ne samo po Beogradu, nego Srbije cele, Vojvodine i tako dalje. Zašto baš Dragan Đilas?
Pa, da vam kažem, znači, to je jednostavan odgovor, znači, to je najjači opozicioni kandidat, kandidat koji je tražio i pružao ruku celoj opoziciji da se opozicija ujedini, znači, čovek koji je ostvaren i pre ulaska u politiku, znači, vi imate danas situaciju da ljudi ulaze u stranke samo da bi imali neku svoju ličnu korist, to je čovek koji se dokazao kao menadžer, uspešan biznismen, inženjer i tako dalje. Čovek koga najviše napadaju, znači režimski mediji, tabloidi, znači one neko koje na dnevnom nivou izađe na 30 naslovnih strana i to sve ga nazivaju pogrdnim imenima, izmišljaju, lažu o njemu i tako dalje. I jedna ključna stvar, znači vodio je Beograd uspešno, ne stidi se da kaže da nije sve bilo sjajno i da je grešio, znači to je ljudski priznati da si pogrešio, da tražiš priliku da ispraviš ono što si u nekom prethodnom mandatu pogrešio i naravno lakše ćemo ga pufnuti ako ne bude radio kako treba. Da, i to je poanta priče, samo da kažemo, znači mi sutra kad dođe na vlast gospodin Đilas, znači mi znamo da ćemo mi lakše skinuti gospodina Đilasa ako ne bude radio nego što imamo posla sa gospodinom Vučićem. Da, što ono, lakše? Pa lakše, zato što to kod gospodina Đilasa, znači mi sad nismo došli da hvalim gospodina Đilasa, ali moram da kažem da u retorici gospodina Đilasa i u ponašanju i njegovom ranijem delovanju, političkom delovanju, nije moglo se primeti destruktivno ponašanje. I verujte mi, ono što se meni sviđa kod gospodina Đilasa i to je ono što svaki političar treba da ima, jeste ta retorika da bude prijemčiva svakom građaninu, znači da se oseti u njemu taj narodski pristup prema građanima. Inače, fantomi će podržati gospodina Đilasa zato što fantomi žive od rušenja. A ovi ne grade ništa. Mi ne možemo da rušimo ako se ne gradi. Gospodin Đilas, i sad oni su najavili, eto to je i bez nas. Mi smo, znači, poslednje rušenje smo imali u Hercegovačkoj ulici. To je bilo naše poslednje. Mi smo mogli da srušimo, sad najavljaju taj železnički most. Ali šta se tu dešava? Znači, i kod fantoma mora da postoji etički kodeks ponašanja. Pa mi smo Pančevački most mogli kao Vojvođani da srušimo. Ali on će se sam... Nemojte, molim vas, ja sam iz Pančeva. Ali eto, zbog vas nismo. Ali on će se sam... Ne mogu vam hvala. Ali on će se sam slušati. Tako da ovaj... Ovo je bilo preko veze nešto. Da. Preko veze, da. Hoćemo da čujemo, ajde, hoćeš li ti da najaviš? Pa može, ako će da bude to prvi spot za danas. E, vi kažete. Voljeli bi da bude to... Da budu to šuške, znači to je spot koji je bio obaran više puta sa društvenih mreža i sa YouTube-a. Znači, ajde da vidimo zašto su fantomi toliko izazvali reakciju botova, pa su morali da nas obaraju. Da vidimo kome to toliko smetaju šuške. Kome to toliko smetaju. Ko je alergičan? Koji kompleks nabije, prva usta Srbije, priroda mu takve dala jer da voli ona znala, student generacije, sada glavni nacije. Veliki je ljubitelj merkelizacije. Malo leto huligana, viđala je Marakana, huligan je postao, sve do danas ostao. Ovaj srpski Al Capone deli zemlju ko bombone, ostalo još Kosovo, pa sa njime gotovo. I šaro si. Srpski narod prosi. Ajama. Za njega glasala. Šuške, zakopo pod kruške. Možda jeste, možda nije, kao zmija noge krije. Odne je vinča u vazduh. Zaljubljeni konji kurca, verovatno sada štuca. Ovo kurca nije psovka, to je ime Bečko Monta. Medijski je on mag, izbegao vešto hag. Malo se natalio, Vojvodu batalio. Da Srbija bude bolje, smetala mu neka olja. Na TV-u nema olje, sad je samo njemu bolje. Zbog radnog iskustva, daje nam uputstva. Više da se radi, manje da se ladi. Kolivica, kolivica je to naše gode. Preko noći srušile je Beograd što vode. Kolivica, kolivica je to naše gode. Došovaca, došovaca, pa ne zna da ode.
i kovčeg s brdo zlata, zakopao je dragi bata. Usne kao nimi oro da se proda, on je moro, zapad ga ucenio, politiku promenio, na vlast kad je stigao, BDP nam digao, a diće i nešto drugo, verujte nam, ne zaduga. Svima se izvinio, za zla što je činio, obrisao obraze, evropeja faze. Narodu se stalno jada da ne spava on zbog rada, ili nije savješ čista informisanja eksministra. Ovaj čovek sad je moda, posao mu danas proda, na parama sada leži, zbog toga će i da beže od naroda, će on pobeći, na račun će mnogo leći, ali od kletvi neće moći, đavo će po svoje doći. U Srbiji, nikog više nema, pobegla nam omladina cela. Šuške je šuške, zakopo po kruške, šuške je šuške, zakopo po kruške, ili možda je pod lipu, zakopao ih na Kipru. Ili možda je pod lipu, zakopao ih na Kipru. Pa da, evo, imali smo prilike da vidimo i sad, ja mislim da je mnogima jasno zašto je, zašto ovo nekom smeta, možda nekom aci, nekom baci, bati. Da. Pa satira je nešto, da vam kažem, što najviše boli ovu vlast. Znači, oni na nju nemaju odgovora. Znači, ova vlast je skandalozna, znači, u svom delovanju na dnevnom nivou. Otvaraju septičke jame, znači, otvaraju liftove, poštanske sandučiće, znači to je sve ono što... Semafori u 19. veku su se, to je u Londonu bilo tada atrakcija kod nas, danas bi tamo ih smatrali budalama. Stepenište. Znači oni se igraju sa našom inteligencijom, znači inteligencijom ljudi, serviraju jeftine programske sadržaje poput tih reality programa, znači koja idu 24 časa po nekim televizijskim kućama i na taj način inspiraju ljudima mozak, znači fantomi na jedan jednostavan način, pitkim notama, ovaj sad tipična srpska dvojka što bi se reklo, ovaj šalju političku poruku koju možda neki političar kad bi izašao na nekom mitingu i kad bi to sve ispričao drugačijim rečnikom, ne bi došlo do tih građana, znači ne bi bio odraz odraz toliki koliki je sa ovom pesmom. Znači, sama ta pomisao, znači da je nešto cenzurisano i bilo obarano više puta, govori da sve ove moje prethodne tvrdnje su duboko utemeljene. Čak nam obaraju i preglede na YouTube-u. Stvarno. Da, tako da, konstantno nam obaraju. Jako sve i nešto zanimljivo. Ali na našoj televiziji ništa ne može da bude oboreno. Ne može. E sad, posle našeg gostovanja, ko zna šta će biti? Možda i mi budemo dobili zadatak da srušimo TV naše. Ne, mnogi su hteli da je rušali, do toga još uvek nije došlo. Evo, pokušavaju preko to pošte, vidim. Preko Mire Petrović, pas. Dobro, ona nažalost ruši penzionere, nažalost svih naših penzionera. Ali dobro, to je neka druga tema. Treba i penzionere spominjati. Pričat ćemo i o njima svakako, ali ja bih voljela, pošto već pričamo o pesmama, čitali smo u novinama da je vaša pesma antisrpska, svašta ružno se pisalo o vama, između ostalog kao i o Draganu Đilasu, kao i o Vuku Jeremiću, Saši Jankoviću, Aleksandru Šapiću i svima koji mogu nekako da naškode ovoj vlasti. Sve bandite, bandi do bandite, ali tako? Ako vi tako kažete. Jeste, pa ne, to oni kažu. Aha, za vas, da. Da, to oni kažu za nas. Pa da, evo... Najveći antisrpski hit, znači u ovom momentu po glasovima gledalaca Pinka, Happy-a, Informera, Tabloida, Aloa, znači stvarno su nadali na publici. I gospodin Šešelj se uključio. Hoću da vam kažem, oni su nazvali ovu pesmu antisrpskom zbog jedne rečenice, stiha, emo i druže Beogradski, sreli smo se mi na Savi, dalje nisu prikazali. To je samo uvod i početak pesme koju je pevao Jura Stublić. Prepevao je tu pesmu i Bora Čorba. Mi smo mogli da napišemo emo i druže Zagrebački. Onda verovatno ne bi došlo do te reakcije. Ali kako kad se mi obraćamo čoveku koji je Beograđan, nije Zagrebčan. Što se tiče antisrpske pesme, antisrpske politike, mi znamo šta je antisrpska politika. Znači, politika koja 30 godina ovde prevlađuje u Srbiji.
To je bila antisrpska. Od njihovih tobože tapija koje imaju na patriotizam, Srbija je sve manja i manja. Ljudi su ginuli ovim ratom. Nećemo, to su teške teme, ali to je sve pokazatelj ko vodi antisrpsku politiku i na koga oni upiru prst. Na nas. Pa smo nas dvojica odgovorni za jedan izgubljen život u ovim ratom. Mislim, dosta. S druge strane, da vam kažemo, znači to, pesma, znači priča o ovom sadašnjem sistemu, znači u Beogradu, i to što je moj kolega Fantom rekao, samo je početak, znači, iskorištena i ubacile su se reči iz te pesme koje je nekada pevao Jura Stubić, mi se joj posle to prepevavao. Dobro, da vam nisu našli, znači, to našli. Klasični da, spin, ne, ali to je, ta fora bila da se stavi fokus na toj rečenici. Tako je. Da bi se esencija, to je suština ove pesme, da ne bude u fokusu. Naravno. Ajde, čujte, možemo i sad da čujemo, da je hit, ne znam i da li je dobro puštan, svaki dan je puštao, ajde, ne bi bilo loše. Gledalci je traže, slušalci je. Ajde prvo da uključimo nekog, da vidimo ko nam se javlja. Dobar dan, poštovanje. Halo? Dobar dan, poštovanje. Da li sam u programu? Jeste, gospođo, izvolite. Ovdje je Zagorka iz Beograda, ovako. Poštovanje, kažite, Zagorka. Htela sam nešto da kažem za gospođu Ljiljanu Kapor, suprugu od Mome Kapora. Svi znamo ko je Moma Kapor, koliko je on volio Beograd, koliko je volio otvorene reke, koliko je volio zelenio, koliko skadali on stari deo tog Beograda, i da je kum od Sande Rašković Ivić, znači ništa nije slučajno. I šta bi, međutim, njegova supruga, izgleda da smo ga svi više poznavali, uvažavali, votivili, voleli od njegove supruge koja ga je izdala i podržava listu rušitelja Beograda, onoga koji ruši, koji pravi, popločava te staze oko Save, oko toga, znate, malo sam uzbuđena. Da. Pa razumemo vas što se tako osjećate, ali hvala. Jeste razumeli što sam htjela da kažem. Jako sam iznenađena da smo ga svi bolje poznavali. Njegovu širinu, njegovu lepotu, rekao je da najviše voli Beograd. Znači, ruše sa tu staru železničku stanicu koja je u svim filmovima mogućim. Ruši tu skadarliju s Krnave. To je sve Moma voleo. On je voleo taj stari deo, mislim, ne treba da govorim uopšte, ali sam ja, znači, svi smo ga bolje poznavali, gotivili, poštovali od njegove supruge koja ga je izdala. Eto. Dobro, hvala vam što ste se javili. Pa ne mora da znači da smo ga svi bolje poznavali od njegove supruge. Možda ga i njegova supruga dobro poznaje, ali prosto... Mogu da dodam još nešto? Da, da, naravno. Nije samo od Mome Kapora, nego i žena, supruga od Borisava Pekića. Znači, to je bio čovek koji se borio protiv ovakvih koji su danas na vlasti. I ja mogu da kažem isto da je supruga Borisa Pekića s kojim pravom je prodala njegovu ideju za koju se on borio. To je žalosno. I to je, vidite, danas je da su svi potkupljivi, nažalost, u kom vremenu živimo. I zato su fantomi i nastali da se borimo protiv takvih stvari. Jasno. Hoćemo li da čujemo i drugu pesmu? Hoćemo da čujemo naš hit dana, pesmu koju smo pričali? Možemo da čujemo, znači, pesma koja je, znači, najveći srpski antisrpska pesma, da. Da čujemo. Ajde. E, moj druže beogradski, sveli smo se mi na Savi, al te nismo prepoznali, zbog fantomke ti na glavi. Tamo neki Dimitrije sklonjene sa Slavije, eto on je život dao da bi neko lovu prao. 1,8 miliona evra koštala fontana da nam stalno peva, al po sajtu Alibaba prošli smo mi skoro džaba, jer u svetu bolje zdanje košta skoro tri put manje. Dođite na kupanje u fontanu novu, neko pere noge, neko pere lovu. Posle trećeg dana, suri na fontana, auto
preko berionice, izgubile su dnevnice. Igra rock'n'roll, fontana sa slavije, prska oko sebe i kola i tramvaje. Igra rock'n'roll, fontana sa slavije, za kupanje je bolja čak i od paralije. U srcu Beograda, ulica nam znana, to je naša Skadarlija, ali raskopana. Kome kamen je zasmeto, Đura Jakšić, gde se šeto, u grobu se sate tura, stari Bojem Jakšić Đura. Turski kamen što se dira, tamo gde su tri šešira, tebi ni to nije sveto, Đura Jakšić gde se šeto. Sa prozora beže deca, evo na Mercedes Benz, od obećanja gospodina, prošlo četiri godina. Po grudima on se busa, hoće mečka i karbusa, a firma iz Germanije prodaje nam šasije. Igra rock'n'roll, fontana sa slavije, prska oko sebe i kola i tramvaje. Igra rock'n'roll, fontana sa slavije, za kupanje je bolja čak i od paralije. Građanima trećeg doba jeftiniji put do groba, jer ko bude živ na mostu propašće mu 15%. Senior je tata, pokušaj da mata, preko ove fore da dobiješ izbore. Bežanija, Bežanija, opština nam najmilija, kako ovaj grad se vodi, Bežanija je u moži. Da li beže zbog vašeg grada ili beže zbog vinčnog smrada, kako god sasvim je sve jedno, Beograde osjećaš se bedno. Igra rock'n'roll, fontana sa slavije, prska oko sebe i kola i tramvaje. Igra rock'n'roll, fontana sa slavije, za kupanje je bolja čak i od paralije. E moj druže beogradski, shvatio si nisi mali, građani ti poručuju, dosta bilo, hajde pali. Građani ti poručuju, dosta bilo, hajde pali. Da, eto, to je antisrpska pesma. Tako je. Šta da kažem? Šta da kažem, šta da slažem? Blago onima što to tumače tako kao antirad. Da. Antisrpsko. Pa zaista, zaista nije, ali dobro. I sami ste rekli da na satiru danas nema odgovora. Međutim, možete da dođete, da doprete do ljudi, iako je u kulturu, znamo koliko je uloženo u posljednjih 20 godina, neću preterati ako tako kažem, ali nije naš narod ni nepismen, ni... Neću, ajde da se izražavam. Naš narod nije nepismen. Naš narod je uplašen. Uplašen, mi smo imali razlika. Poruku od jedne gospođe koja nam je rekla posle jednog klipa koji smo pustili na društvenim mrežama, da je rekla posle ovog klipa više se ne bojim gospodina Vučića. To su bile njene reči. To su reči koje nama daju snagu i uverenje da ovo što radimo da je prava stvar i da će da naiđe na adekvatan odjek kod publike i kod ljudi. Znači, vi ste 90-ih godina, ja sam vam pričao i o tome, znači imali generaciju ljudi koja je radila na tome da sruši tadašnji autokratski režim, znači, i razmišljala o tome kako će da se organizuje, šta će da radi, protesti, ulični, blokade, nezavisni mediji i tako dalje. Vi danas ste došli u takvu situaciju, znači, da ljudi već sa 18 godina počinju da razmišljaju i kažu, mi ne možemo ništa da promenimo, ovi su svi isti, pa mi idemo iz ove zemlje. Je li to suština? Je li to su ti napredni rezultati, znači da se nama iseli iz Srbije... 30.000 ljudi. Tako je. Znači, to su podaci i činjenice koje govore o kvalitetu života u Srbiji. Znači, i ta apatija. Znači, fantomi će da rade na podizanju svesti kod apatičnog tog dela stanovništva, da je njihova odgovornost i izlazak na ovim beogradskim izborima od presudnog značaja za urušavanje ovog autokratskog režima u Srbiji. Ja moram da kažem da ste vi imali jedan poziv pa ste promenili fantomke tokom emitovanja ovog spota. Da, sad me zvao gospodin Vesić sada. A Vesić zvao. Da, i rekao je da vratimo one fantomke, da nam bolje stoje. Tako da smo našeg stilistu morali da ispoštujemo. A one prve crne su bile...
Pa vidite, znači, Siniše Malog, jel? Siniše Malog, da, Siniše Malog. I sada kažem to što je rekao moj kolega Fantom. Mi ćemo doći u situaciju, a ovo sad nije apel, nego dolazimo u situaciju da kad nam omladina ode, pametna, kvalitetna omladina, ko nam ostaje? Ostaje nam Lav Pajkić, Miša Vacić, Beli Preletačević. Znači, oni nam ostaju da nam vode zemlju. Razmislite, i to je dokaz, nismo svi isti, znači i penzionerima, evo ja se obraćam penzionerima, te koje ponižavaju, uzeli su im penzije, uzeli su im, smanjili penzije, ne smije niko da vam dira. Ne, to je nešto što ste vi zaradili. Znači, to je nedopustivo. I penzionerima apelom da kažu da, pošto oni kažu, morao je zbog reformi, nema tu reformi, tu nema. Retorika gospodina Vučića, i njegovo, ne eksploatiše, nego... Crpi svoju snagu iz jeftine dnevno političke demagogije, znači, koja prolazi u našem narodu, jer ne postoji način da se dopre do ljudi. Znači, svi mediji su bukvalno pod blokadom i koriste se samo u svrhu političke propagande, evo, sem vaše televizije još jedne ili dve, vi nemate prostora gde možete da se obratite građanima da oni čuju drugu stranu, znači, iz druge strane da vam kažem, znači, i ova naša opozicija mnogo se pravi pametna. Znači, najlepši smo, najjači smo, mi imamo ovoliko, mi imamo onoliko. Znači, sad nije trenutak ni za kakve podele. Znači, svi trebamo da budemo ustremljeni kad jednom cilju, znači, da se sruši ovaj režim i da se onda stvori situacija, znači, da vi imate sledeće izbore koji će biti sad je nekim demokratskim uslovima i principima, gde će ljudi da glasaju za političke programe, gde će ljudi da glasaju za ideje, da znaju ljude koji su na tim listama, koji će im biti odbornici i tako dalje. Znači, fantomi su morali iz tog razloga da se upute u prestonicu i da pomognu opoziciji da pobedi na ovim izborima. Ima li žena fantoma? Imamo i fantoma. Ima, ovo je bilo koji stopa. Ima čak i u klipovima, snimljeni klipovima. Tako da, rekao je Milja, možda je bio skroman, rekao je na desetine hiljada, ima i mnogo više od desetine hiljada članova, ali to ćemo nakon ovih izbora da demonstriramo našu snagu, pa će verovatno gospodin Đilas biti primoran nas da podrži, što neće biti loše. Ali bitno je da zajedno odradimo ovaj posao. Znači, ovo vam je kao kad skakavci krenu da brste tlo. Dobro. I sada mi tu pričamo, treba da ih zaustavimo, ali oni su, tu zemlju su upropastili. Da vidimo, mi sad raspravimo o tome kako ćemo mi da saniramo tu štetu, a oni i dalje brste. Daj da ih zaustavimo, pa ćemo da saniramo štetu. Jer ako sad pričamo o saniranju štete, oni će obrstiti svu ovu zemlju i tu nema više spasa. Gotovo je. Sad će oni koje kritikujete verovatno reći, pa dobro, vrlo je lako kritikovati kada se krijete iza maske i tako dalje i tako dalje. Šta imate, kakav odgovor imate na to? Naši identiteti su apsolutno poznati. Znači, ko hoće da sazna ko smo mi, može to vrlo lako da sazna. Ja verujem da se vidite kako onako pročešljani. Pročešljani, jesmo sigurno. Mi samo hoćemo da pokažemo građanima da našim primjerom, da nemaju čega da se plaše. Evo, ja sam mogu da... Ovo nam je imidž, inače, znači, i to su naše uniforme, tako da kažem, radne, znači, koje izazivaju reakcije oprečne. Jednima smo simpatični, drugi se onako možda nekad poplaše, ali inače, u suštini su fantomi jako miroljubivi, dobri, vole ljude, vole ovu zemlju, znači... Samo iz tog razloga smo u ovim uniformima, jer su one simbol ovog sistema. Simbol, naravno, svega onog što se dešavalo. Jeste li imali neke neprijatne situacije, pretnje, bilo što? Imali smo. Jeste. Imali smo, ali nećemo sad. Nećemo o tome priča. Ja ću vam kažem samo jednu stvar, da ovde vredi ostati se bolje. Znači, nećemo da učinimo uslugu gospodinu Vučiću i njegovom, da nazovem, establishmentu. Ja... Mogu da kažem da ja imam pasoš Evropske unije već 15 godina i nisam otišao iz Srbije. Neću da im učinim tu uslugu, hoću da se borim, jer ne mogu da dozvolim, kao što sam malo pre rekao, da sutra Srbiju vode Lav Pajkić, Miša Vacić i sada, da kažem, i Beli Preletačević. Ako je to naša budućnost, onda
nek nam je Bog u pomoći. A ti vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Dobri ljudi. Kako ste? Dobar dan. Ovo sad što sam čekala, poslaću na vaš račun pa da me platite, pošto sam penzionerka, pa znate kakve su nam penzije. Da, da, platit ću, nije problem. Puno vas podržavam, to kanal naša, vašu televiziju, gde jedino može da se čuje ono što je tačno, u stvari. Istina je kao voda, ona uvek procuri, koliko god se vi trudili da je, ne možete da je zaustavite. Momci, šta da vam kažem, kada bi skinuli te maske, ili možda mi kažete koliko otprilike imate godina, ali ja mislim da možete da mi budete sinovi sigurno, jer ja imam 58 godina, bavila sam se muzikom, jedino što mi malo smeta, mislim da bi vaši spotovi bili mnogo, mnogo originalniji, jači, bolji, kada bi neko, pošto sam se bavila muzikom, kada bi neko zaista saglasao, da ne mora da ima ovaj titl koji nekad neko stigne da pročita, neko razume svaku rečenicu koju repujete, neko ne, ali su zaista toliko originalni, toliko tačni, toliko dobri. Svaku sreću vam želim. Hvala. Inače sam vrlo hrabra, bez obzira što sam operisana od karcinoma pre godinu dana. Ne sam da se nerviram i ovo gledam kroz humor, da pričam sa vama, mada mi je žao, jer kada je Ludi Vuk Drašković svojevremeno pravio navodno uz durmu, jer kad god i 2000-te i kad god je bila neka, da nazovem, revolucija, uvek se narod naravno nadao da će biti zaista bolje. I kad su polupali Beograd, ja nisam mesec dana išla u grad. Ne zbog toga što se bojim. To je znači bilo prekoliko godina, tad sam bila naravno mnogo mlađa, znači možda vaših godina, a možda malo starija, međutim žao mi je. Jako sam emotivna, jer jako je lako nešto slomiti, a jako je teško nešto stvoriti i napraviti, a još je teže to održati. Tako da imate punu podršku, 100%, i hvala ovoj devojci, voditeljki koja zaista vas je dovela. Jednostavno sam, emocije su me povukle da sam bez komentara. Evo naša draga gledateljko, poštovana, obzirom na to da ste zaista naš redovan gledalac, ja eto toliko iskustva imam da mogu da prepoznam i glas i način na koji govorite. Da, što će biti boja i meni je drago zbog toga. Hoće da vam poklone nešto, jel može? Puno vas pozdravljam. Jeste me čuli? Nisam. Hoće momci da vam poklone nešto? Jednu majicu Pufa. Može. Evo, kolega će sad da pokaže. Belu ili crnu, samo recite. Nemojte crnu, molim vas. Belu. Belu, belu. Belu. Dobro. Eto, a vi ostavite podatke u režiji. Puno vas volim, živio bili 100 godina i ovako razmišljali kako razmišljate sada. Hvala takođe. Hvala na ovom javljanju. Dobro i prijatno. Doviđenja. Imamo još jednu majicu, a to je sledeći gledalac koji se bude javio. Ako vas bude hvalio, dobit će majicu. Samo da odgovorimo, gospođi. Da, naravno, naravno. Sorry, mnogo bi moj kolega. Može. Evo, možemo samo da kažemo, znači što se tiče ovih naših spotova i našeg pevanja, znači moram da kažem da mi nismo nikakvi muzički talentovani momci i eksperti. Ovi spotovi izgledaju trash. Znači, zato što tako i trebaju da izgledaju, jel takva je i ova vlast, oni su satirični, znamo zbog čega su satirični, znači isto zbog ove vlasti. Znači, celokupan taj paket, znači proizvod koji se šalje našim građanima, mora da izgleda tako kako izgleda, sa svim našim nekim manama, ali koje su dopadljive, kome se sviđaju, kome se ne sviđaju, ali kažem, znači, mi nismo nikakvi estradno-muzički talentovane osobe, niti ljudi koji se... Mi smišljamo tekstove. Da. Obojica. Odabir muzike. Gospodin Fantom piše Imamo i knjigu, mi nešto znamo i da pišemo. U toj knjizi ima nešto za penzionere. Evo penzioner kad nam se javila pa da čuje nešto. Ne, evo malo prešte. Ja sam kažem za penzionere i rekao sam malo pre da njihove penzije ne smije niko da dira. Ali godinama
ekipa koja, znate, gospodu, koji, gospoda Krkobabići, koje generacijski već sada kreću, pljačkaju penzioni fond. Naravno, oni su u koalicionom odnosu sa gospodinom Vučićem. I naravno, sa svim vlastima pre. I sa svim vlastima pre toga. Znači, oni su grobari penzionog fonda. Hoću da kažem penzionerima, koje volimo mi, to su naše bake, deke, oni danas najviše odlučuju o našim sudbinama. Tako je. Nemojte da dozvolimo, kao što sam malo pre rekao, da vam unuci odu preko da ih gledate preko Skype-a, a da vam ostanu Lav Pajkić. Rekao sam, jedino ako to nije vaš unuk. Šta imate toliko protiv Lava Pajkića? Pa to je slika i prilika napredne omladine. Znači, to je danas slika i prilika ove vlasti. Ali, nažalost, u onoj seriji Tesna koža, znate pa kad Irfan Mensur kaže kako će decu izgledati ova zemlja kad budete vi preuzeli stvar u vaše ruke. Izgledat će tako kako vam ja sad govorim. I sad ću da pročitam jednu pesmu koju sam napisao što se tiče gospode Krkogabića. Pa ćemo da uključimo gledalce dok ti pronaćiš. Može. Da, dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje, tako vođe. Pa je sa nama. Puno pozdrava, Branka sa Zvezdare. Poštovanje. Puno pozdrava za momke, slušam svakodnevno njihov hit, mogu reći. I posebno mi je drago animirat će valjda ovu mlađu populaciju koju mrzi da izađe na izbore. Nego razmišlja o odlasku u inostranstvu. Razmišljaju tako svi, vjerujte mi, kogod ima i ole šanse. I to je tužno i drago mi je zbog njih, valjda će da ih podstakne, da uzme stvar u svoje ruke i da daju svoj glas. Pa ideja je fantastična i plašim se za njih. Ja se uopšte plašim ove države, ne lično za sebe, apsolutno ne, ali za ovako mlade ljude. I imala sam priliku, recimo, nema ništa osim vaše televizije, ali na Bela mi ubijala emisiju, mi imamo sve neke mafije, o grobljanskoj mafiji, tamo neka Gorica, da li je državno groblje ili ne, da ne dužim. Dobro. Mlad čovjek bori se za prava radnika, em je mali broj, em je tu kriminal, to je potresna bila emisija, mene lično to je van svake pameti šta se dešava. Dobro. A evo, na primjer, ideje, kad je bila, ja ne znam kako dobija izbore ako nije pljačka, kad je bila ova konvencija, ali tako, obeležavali su 9 godina stranke, Natašu. Ja sam morala da prođem od 27. marta kad Zvezdar i tada je išao Čelarskom ulicom 65-ica. To je sve od hale, od 27. marta mimo ilaženja autobusa. A svaki dio slobodnog prostora, to su bili stotine autobusa i raznih registracija širom Beograda. E, tako je on skupio taš. Sad ja ne znam kako će da dobije, svaka čast ako dobije beogradski izbor, onda kapa dole. I ovo je prevršilo svaku meru. Vidjet ćemo u martu. Puno pozdrava, momci. Hvala, hvala. Hvala što ste javili, da, majica ide za vas. Majica ide za gospođu. Hvala puno, a sedi se. Da, evo, da doviđenje, prijatno, kaže mi kolega Nuši da pozovemo prethodnu gledateljku da nam se opet javi, koja je osvojila belu majicu, da ostavi podatke kako bismo mogli da joj... Ovde nema laži, nema prevare, ako je poklon, poklon je mora država da dobije. Tako, pošteno. Evo pesma koja se zove Krkanluk. Podsjeti me jedna naša drama na family koja nema srama. Pantelija i njegovi potomci poznati su naši maratonci. Maratonci trče duge staze, sve do cilja oni narod gaze. Kada trče, brzi su ko Honda, grobari su penzionog fonda. Krkatorijom osnovo je deka, bilo para iz državnog šteka. Ova firma uvek dobro radi, jer je bliska skoro svakoj vladi. Krka baba, a krka i deda, skrkali su sve oni od reda. Krkanluku došao je finiš, nema više penzo se da kinjiš. Pantelija stigao do konca, nema više starog maratonca. Istrčao počasni je krug, Božiji je sad najbolji drug. Umro je Pantelija, što bi rekao Bili, ajde. Opasan je bio starac, imali su mnoge vajde. Nad sandukom začula se vriska, otišao si tata sa platnoga spiska. Naslednici njegovi osobe odrasle, sada one jašu, države nam jasle. Ko je njega poznavao, pakao mu neće teško pasti, samo smrt je mogla da skine sa vlasti. Na otvaranju testamenta skupila se bulumenta, imovinu što je stekao advokatu, on je rekao.
što se tiče moje imovine, a to vas najviše zanima, ne brinite moje deco, ostavio tata svima. Draga deco, tata je na umoru, ostavlja vam ja privrednu komoru, krkatorijum mnogo para košta, nema veze, to pokriće pošta. U životu radio sam puno, kad sam mogao ja sam uvek muno, koristio priliku sam svaku, a sad moram da pajam u paklu. Deja stadoh, ti sine produži, to je za ovog. Tvoji prsti treba da su duži, krkatorijum sad prepuštam tebi, mesto tate ti penzo se pipi. Krkatorijum sada sinko vodi, strateški mu partner, sada drugi godi, svoga bivšeg partnera dotero do besa, ne treba mu više ljubav firme SPS-a. Strateški mu partner, neki dženka ludi, da ne bude penzije, neće da me čudi ova firma nama, stalno diže tenziju, ko ne voli dženku, neće imat penziju. Bravo, znamo, bravo. I, znamo i ko je dženka, ali tako? Sve znamo, sve naravno, znamo. Naravno, razume naš narod. Ja bih molila, ako može preko veze, jedna pesma za Miru Petrović i KDS i našu televiziju sledeći put, jel može? Može. Eto, dogovorili smo se. Možda će pesmu da razume, da nam objasni svoje postupke. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje vama i vašim simpatičnim momcima. Nisu moji momci, ali su simpatični. Pa nisu momci, mislim, kao gosti, nisam ja... Šalim se, naravno, naravno. Lepi, samo nas ne vidite. Ja, možda i vi, ne mislite tako, ali rekli ste. Da, kažete. Evo ovako, baš je vezano za ovu temu poslednju što se tiče penzija. Ja sam penzioner i nije mi palo nikad na pamet da glasam protiv onog ko otima penzije i koji lažno prikazuje da nikad neće uzeti, a u stvari upravo je uzeo. Pa bih htjela, i da se sećate da uvijek pred izbore Krkobabić kaže ako neće biti penzija ako ne oni ne ostavljaju, ako ne glasamo za njih. Jest. Da li je to u redu da ona, znači zastrašuju, mene to ne plaši, ja na to ne nasedam, ali mnogi nasedaju, mogu vam reći. I još jedno pitanje, kako tumače, pošto vidim da su baš tim bazin, kada je predsjednik se zakleo da će čuvati suverenitet države, i čak i anđelo je tu bilo pri ruci, a sada kaže da ono moramo nešto što damo i nešto što damo i moramo i da, što uzmemo moramo i da damo. A to se računa na teritoriju ovo oko Kosova i Metohije. Nemamo ništa da damo, to nije ničija očevina, to je cijela država i on je se zakleo da neće, da će poštovat Ustav. Pa ne znam, ako može nešto od toga se odgovori, hvala vam puno. Odlično ste. Budite samo malo strpljivi, evo ići će uskoro jedan klip koji će dati odgovor na ovo vaše pitanje. Šta fantomi misle o... Ja ću samo reći da gospodin Vučić ima svoj zadatak da obavi, a to je da potpiše odvajanje Kosova, u stvari da proda, da kažem, proda Kosovo. Kosovo je prodato još 90. godine, nema tu kakav unutrašnji dijalog ovo što pričaju, to nema veze. I da se nešto kaže što ne odgovara, to odma se osipa kamenje po ljudima. Mi mislimo da Kosovo, da Ramuš. Mislim da na Kome ide? Ramuš. Da, ide sad ovaj klip, da. Ali samo sam hteo da kažem da mnogi političari, danas koristići temu Kosova, koriste, bogate se i tu unazad 30 godina. Svi su velike patriote, svi. Od njihovog patriotizma Srbija je sve manja i manja. Oni nama kažu da je pesma antisrpska, a mi znamo šta je u stvari antisrpsko, ta politika koju oni vode, jer su prodane duše, moram tako da kažem. Tako da jadam taj narod na Kosovu, i to je jedino što me je žao tih ljudi. A šta mi mislimo o Kosovu? Evo, mislim sad taj jedan klip da se pusti. Ramuš, jel? Da, Ramuš. Ajde. Brate, će da igramo karti? Ajde, brate, Ramuše, da popijemo jednu. Ajde, ja ću da krenem da delim. Čekaj, prvo da razdelim. Ajde, živeo ti meni, Ramuše. Živeli, Aleksandre. Ajde, idemo. Pa, u šta igramo karti? A? U šta ćemo? U šta ćemo, ako ti pobediš, Kosovo je Srbija. Ako ja pobedim, Srbija je Kosovo. Može tako? A smeš? Smijem. Ajde. Ajde. Ajde da bi... Da pustimo muziku? Ajde pustimo. Ajde. Daj karte. A šta mi bol da se? Jedna tebi, jedna tebi, jedna tebi, jedna tebi, jedna tebi, jedna tebi. A, moja omiljena pesma je...
mi 100 pa 1, 3 pa 1. Ajde, ajde da vidim šta imaš. Ne mi se baš tako kuraži. Ajde, ajde, ajde. Aha, gre! Ajde ti ovo, brate. Aj, jao, brate, pa šta sad da kažem ovim mojima? Pa neće sad ja moram kapicu da nosim. Moraš, moraš, evo kapice iza tebe. Ne daj, brate. Evo, brate. Ništa, sad ću ići kod Trumpa svakako na jedan minut, pa ću mu reći da sam izgubio Srbiju. Au, majko. Ajde, živeli, brate. Ajde. Kako ide ovo? Aj, Ramuš, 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 brate moj, Ramuš, Ramuš, druže moj, kako ne narod moj. Aj, Ramuš, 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 druže moj, Ramuš, Ramuš, brate moj, šta će si narod moj. E, simbolika. Jasna, jasno, vrlo da, jasna, ne bismo sad nešto posebno pojašnjavali. Tako, teška tema. Teška tema, vrlo. Ali je to objašnjena na jedan, kroz jedan drugačiji skrač. Način. Da, da. Ja bih voljela da malo razjasnimo ljudima da li ste se razišli sa Belim, obzirom na to da si ga eto, ti pomenuo, i zašto je došlo do tog razlaza, ukoliko jeste? Pa ja moram da kažem, znači što se tiče tog vašeg pitanja, da mi jesmo bili saradnici Ljubiše Belopreletačevića, to jest učestvovali smo u kampanji za prethodne izbore za predsjednika države. Prvenstveno smo njega podržali iz jednog razloga što smo videli da matematička kombinatorika koja je bila u tom momentu opoziciji nije davala baš neke velike šanse i Vučić je tu imao ogromnu dominaciju, znači znalo se da će on tu da pobedi. I mislili smo u tom momentu da takva jedna priča, jedan novi pokret jeste dobra osnova da se posle izgradi neka politička stranka, politički pokret koji će na jedan specifičan, satiričan način da animira ljude i privuče tu masu koja je apstinenata, koja je de facto njega podržala zato što je on na jedan specifičan način opisivao političku scenu. Nakon završenih izbora Beli se potpuno tu izgubio i prekinuli smo sve neke kontakte, mi smo se samo organizovali jer na to imamo pravo. Inače, u tom pokretu ima sjajnih ljudi, jedni od, ajde tako kažem, znači osnivača tog pokreta su sada i sa nama, znači to je Stevan Lajić koji nam pomaže oko PR-a, marketinga, idejni tvorac. I još jedan sjajan momak, znači Jovica Veličković, koji se bavi tehničkim delom, montažama, pravljanjem ovih spotova i tako dalje. Znači, sjajni mladi ljudi i pored njih ima tu još ekipe i tek će tu biti uključivanja ljudi, jer Fantomi tek svoju pravu ekspanziju ih očekuje, znači, posle ovih beogradskih izbora. Koliko nam traje ovaj ružičasti prilog? Ja mislim da traje jedno minut. Minut. Ajmo brzo da ga vidimo, jer ostalo nam je još jako malo vremena. E, pazi, pazi, pazi! Pazi, pazi, kako pre ne pazi? Drugi su pazili. E, povaljda neću ja tako proći, idi. Evo ga, pim pim. Čoveče, kako bi mi mogli da ovaj naš spot šuške proguramo ovde na televiziju? Daš ona emisija minut, dva ili možda one njihove zadruge ili neke produkcije? Ništa, znači sad ćemo ovde da dirigujemo. I valjda će nas maziti. Oće, oće, sigurno. Ajde, ajde. Tu, Željko! Zato popog nuške, šuške. Ej, izgleda ne vredi, Željko se uradio, znaš. Sinoć pa vas ni snimio. Slušaj bre, čoveč, ima, ajde da ostavimo ovde ove banane. Samo da ne... Misliš da će znati da smo mi ostavili? Kako neće znati? Samo pazi kako ostavljaš da se ova Maja u zelec ne okrizne. Ja, šta ćemo s našom Majom? Ajde, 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 ajde. Dobro, nećemo dalje ništa da komentarišemo. Ja sam samo da kažem onu temu, pošto što se tiče Belog Preletačevića, mi smo njemu postavili samo neka pitanja da odgovori, gde on konstantno kritikuje samo opoziciju, vlast nikako, što je jako simptomatično. Evo ja ću, i više Belog nećemo spomenuti, jer mislim da
ne zavređuje našu pažnju. Evo, ja eksplicitno sad kažem da on ovu kampanju radi za gospodina Vučića. Znači, eksplicitno radi za gospodina Vučića, ja stojim za svojih reči i on ne dokaže drugačije, ali to je tako. Dobro. Ja moram samo evo za kraj našeg razgovora da primetim nešto, vam se malo otparala ta fantomka, pa bih zamolila vašeg stilistu, gospodina Sinišu Malog, da bar fantomku uradi kako treba, nisu fantomke ulice Beograda. Dobro, preneće vam u tom. Molim vas, da, hvala vam. Imamo i bele fantomke. Imate i bele. To su za dnevno rušenje. Dnevno rušenje bele, dobro. Poruka građanima, vrlo kratko, pa gledamo vesti. Pa ništa, evo, mislim da je ova emisija bila dosta različita u odnosu na sve ono što ste u prethodnim nekim emisijama imali građani da čujete. Fantomi će učestvovati aktivno u ovoj kampanji za beogradske ulice, za beogradske izbore. Vidjet ćete da ćete nas na ulicama, trgovima, snimat ćemo pesme i slati poruke i moliti vas da shvatite ozbiljnost trenutaka i da izađete na ove izbore i date glas opoziciji kako bismo što lakše pufnuli ovaj napredni režim. Milane. Pa, kolega je rekao sve. Ja samo ću kažem, to je u 30 sekundi i kraj. Srbije je hitno potrebna sigurna kuća. Gospodin Vučić vam je kao onaj suprug kad ode na posao, tamo ga šef maltretira i kad dođe kući, sav svoj gnev isprazni na suprugi, na deci. To je isto kad gospodin Vučić ode u inostranstvo, tamo ako ga prepoznaju, to je sreća, malo je višlji pa mogu da ga prepoznaju, znači, on tamo sluša sve što mu se kaže, manje od makovog zrna, i onda kad dođe ovde, istresa sav svoj gnev i bes na građanima Srbije. Znači, građani, poruka, pod hitno treba da sklonimo gospodina Vučića i, znači, pod hitno je potrebna sigurna kuća Srbiji od gospodina Vučića. Eto, to je... Poruka za kraj. Pa poruka, da. Hvala vam što ste ovog jutra bili moji gosti. Ja se nadam da ćemo se vidjeti u buduće, ako ne budete imali mnogo posla. Da ćete odvojiti vreme ipak za nas. Da ćemo, sigurno. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se u studiju pridružiti gospodin Čedomir Jovanović, predsjednik Liberalno-demokratske stranke. Ostanite uz program naše Balkan televizije.